Da ne bude posle, Lazare, nisi nam predložio ni jedan jeftini novogodišnji parfem, tako da, evo ga video, evo ga klip za vas gde vam predstavljam jedan muški i jedan ženski, dva sjajna parfema, koja su ispod cene od 50 evra. Da krenemo sa pripadnicima lepšeg pola, dame, slušajte me dobro, ako želite da mirišete stvarno brutalno, jako raskošno i savodnički, nosit ćete Astarta Parfums i parfum koji se zove Love. Zašto? Zato što ovo je najbolja interpretacija Kilian Love Don't Be Shy. I ovo je jedan od onih parfema na koji mi padamo, kao ovaj sneg. A dragi muškarci, ukoliko želite da ostavite utisak mačo muškarca, nosit ćete Astarta Parfums Fabulous za doček nove godine. Zašto? Zato što je ovaj parfem fantastična alternativa za mnogo skuplji Tom Ford fucking Fabulous. I ovo je parfem koji je onaj pravi muški zajebani parfem, stvoren za doček nove godine. I ne zaboravite da iskoristite kod Parfemicar. Na njihovom sajtu kada poručite ove parfeme dobijete 10% popusta i besplatnu poštarinu, a mene zaprati svuda.